Ćemo sada da pričamo o ulepšavanju kada je reč o stilizovanju i modi. A otkad je 1996. godine u Novom Sadu osnovao svoju modnu agenciju Baron, poznati kreator Mladen Milivojević niže samo uspehe. Mladen je svoje dizajnersko umeće pokazao brojnim stajlinzima, a danas se njegove kreacije s posebnom pažnjom očekuju na svim prestižnim modnim manifestacijama. Nedavno je učestvovao i na Srpskom danu mode, održanom u Šarlem Šejku, a ovog jutra je kod nas u studiju, kao što smo najavili na početku jutarnjeg programa, kako bi podelio utiske od te večeri sa nama, kao i planove za budući period. Mladene, dobro jutro i hvala vam na izdvojeno vremena za naš jutarnji program. Dobro jutro vam, mislim, gledalacima, vaša najava kad deluje kao nagrada za životno delo. Pa dobro, nećemo to još. To nećemo još, to ćemo za jedno 30-ak godina, ako može, da. Spomenuli smo Srpske dane mode u Sharm el-Sheikhu. Kako je to bilo iskustvo i ono što bi obavezno trebalo napomenuti je ta šajkača koju si vratio nekako u svet mode na jedan poseban način. Pa meni je bilo interesantno kad sam se odlučio za šajkaču. Prosto svi je povezuo negde sa Srbijom, da je to srpski simbol i sve ostalo. A šajkača je u principu nastala ovde u Šajkašu kod nas. Ima istorijat i liči na šajku, to su bili brodovi i sad da ne pričamo o istorijatu. Uglavnom, kokarda je stavljena pa je povezana sa Srbijom, a zapravo je ovde i šajkaša, šajkača kao simbol. A ja, pošto inspiraciju tražim u Vojvodini, u Novom Sadu, u arhitekturi, tako sam našao i u šajkači. Sve je krenulo zapravo te ideje i onda prosto kolekcija sama po sebi došla. Bilo je odlično, ne mogu sad, ne znam šta sad pričati. Evo, gledamo i revije, da, mislim, revija kao revija, to je meni negde neki stepenik više, korak više, kolekcija više, ali ništa spektakularno. Lep ambijent, lepe manekenke, sve ostao. Dobro, ti tako misliš, ali obično ljudi u publici se uvek oduševi i bude spektakularno. Bude samo, eto, interesantno, uvek bude neki show, uvek bude to propraćeno nekim i scenskim i tim modnim detaljima koji su interesantni nego neka klasična standardna modna revija, konfekcijska, obična. Da, imali smo priliku uživo i da vidimo sliku odande. Naša koleginica Ana Popova uključila se baš upravo sa tog događaja kao uvertire i najava. Sad, ja sam počeo na vi, s obzirom na to da vas dvoje niste ne vi, da li mogu ja da se isto... To bi trebalo mlađe da tražiš dopuštenje. Bilo bi drago, da. E, onda dobro. Bio si ovde i u izboru za Miss Srbije. Videli smo ko je pobedio, ko je bila pobednica. Da li je ona bila tvoja favoritkinja? Generalno, kako ti se čini takmičenje? Da li si uopšte zadovoljan sa organizacijom? Kako smo krenuli na aerodromu, kako smo videli devojke, ja sam odmah znao da bi ta devojka trebala. Neko moje skromno mišljenje. A naravno, bio sam u izboru, jer znači, gde su lepe stvari, gde su lepe dešavanje. Prisutan si u tom takvim već više od dve decenije. Jeste, ja sam tu, jeste, eto i više, da, ušli smo baš lepo 26 godina ove godine. Bavljenje mode, kako sam je legalizao, kad sam otvorio modnu agenciju, pre toga smo radili neke modne performanse po gradu i sve ostalo, ali sam bio kao maneken, bio sam s druge strane kamere, a sad sam više iz backstage-a. I gde je bolje? Ajde samo brzo. Bolje je ovo što radim sada. E da, pričat ćemo o tome čime se sve baviš, zato što stvarno mnogobrojna su ta zanimanja, a sve nešto vezano sa lepotom. To ćemo kasnije obraditi, a samo bih se vratila sada na ovu kolekciju gde je definitivno tema uvek na Srpskom danu mode, ta ljubičasta boja, odnosno svinjeni tonovi, zato što je Srbija zemlja jorgovana i to je uvek neka tema. E sad ono što mene zanima je šta ti nama pripremaš za proleće, leto 2022. kada je reč o tvojoj kolekciji, koje su to boje, zastupljene materijali, kako bi trebalo da izgledaju muškarci i žene ovog leta iz tvoje vizure? Kolekcija je već spremna, dva meseca već stoji, nismo još uradili ništa, pošto smo krenule proslave, svadbe i sve ostalo, obaveze oko neke druge stvari. Definitivno to su jake, vesele boje. I što se tiče muške i ženske mode, kompletna ženska kolekcija su ženska odela samo, nema haljina, nema ništa, tako da muškarci i žene u principu ove sezone treba da nose odela, naravno ženski, da su ženstveni, ženski krojevi, muškarci da su muževni krojevi. Nešto nisam da muškarci nose ove size modele praktikovao ove godine, više su to neki slim fit modeli da isto muškarci lepo oblikuju figuru i vidjet ćemo kako će da prođe. A da li si primetio da u poslednje vreme, poslednjih par godina, žene se stavljaju oversize u sve šire stvari, a muškarci u sve uže? To se nešto promenilo? Pa nisam. Nije primjenio. Ja ne znam. On tako ne praktikuje. Ja tako ne praktikujem, da. Dobro, ti voliš da ističe ženstvenu figuru i žene. Ovo je trend, ali treba ga opet svesti na minimum i da se negde vide te obline
i dobra figura. Naravno, ko mora da nosi oversize, ko treba, zbog nedostataka ili zbog viška, treba. Ja se slažem sa tim što da ne, on je u trendu. I u tome svakako treba biti umeren, tako? Pa naravno, kao i u svemu. Da. Kada je revija, pošto evo čujemo da je kolekcija spremna? Ne znam. Evo, planirali smo negde za jun mesec, međutim imamo dosta nekih drugih obaveza, tako da ne mogu sad da vam kažem ništa, ali eto, ja se nadam jun, jul da će to da bude. E sad, spomenuli smo od početka i kada smo videli kadrove sa izbora za najljepšu devojku naše zemlje, rekao si da si i bio i maneken i sada si iza u žiriju već 26 godina. Pored toga stilizovanja i dizajniranja, vrlo uspešno se baviš organizovanjem, ne mogu tako, možda tako kažem, najsrećnijeg dana. U životima nekih ljudi je to najsrećniji dan. Da. To bi trebalo da je najsrećniji dan u životima svih ljudi, Jelena Popović, ali dobro. Da li su mladi i mladoženje najzahtevnije i ko ima veću tremu pre sad? Da li su oni zahtevniji od običnih ljudi? Ja kad sam birao taj posao i to zanimanje, ja sam, naravno, pored mog profesionalnog posla kojim se ne bavim, ja sam odlučio da se bavim nečim lepim. I u principu postavio sam tako standarde da ljudi dolaze kod mene koji zapravo ne znaju tačno šta žele. Pa sam ja taj koji njima osmisli kompletno kako treba da teče proslava. Oni znaju da hoće da se vole i da hoće da se venčaju. Ostalo je sve na meni. Tako da ja uglavnom sarađujem sa takvima i problema nikakvih nema i zahteva, jer ja postavljam neke uslove, zahteve i sve ostalo, da bi taj njihov dan izgledao još lepše nego što oni mogu da zamisle. Napomenuli smo kreiranje, stilizovanje, organizovanje najlepšeg dana u životu, pa si bio i maneken. Mnogo toga lepog što radiš, jel tako i ostavljaš taj neki svoj trag tu, a ono što ljudi ne znaju, odnosno mislim da malo ljudi zna, je da si ti u stvari pedagog. Vaspitač? Da, profesor. Profesor? Profesor razredne nastave. Da, profesor razredne nastave. Profesor sam završio u Novom Sadu i dve godine fakultetu u Somboru. Profesor razredne nastave, da li imate u planu nešto s decom da radite? Imamo, naravno, pošto ja sam već 2-3 godine u stagnaciji, naša škola za manekene fotomodele. Krećemo od sredine aprila meseca sa edukacijom, odnosno, ali to nije standardna škola za manekene. Tu su časovi glume, plesa, časovi voditeljstva, raznorazni časovi bontona, tako da deca mogu da se pronađu negde u tom najmlađem uzrastu za šta su talentovana. Osim sporta, naravno. Lepo da razvijemo dečije talente. Tako da ćemo da pružimo svoje deci nešto više. Hvala na gostovanju. Ima toliko toga o čemu ćemo razgovarati, ali naravno poziv je otvoren pa nam dođi u nekom narednom periodu. Naravno, hvala vam na poziv. Hvala još jedan.